Nastavljam s našim programom i pričam o onome što vas čeka večeras od 20:30 ekskluzivno na televiziji Nova. Naime, neizvesnost koja je trajala 3 meseca na Dominikanskoj Republici završit će se upravo večeras kada će biti proglašeni poslednji preživali. Uoči dugo iščekivanog finala u našem studiju Ana Božilović i Aleksa Perović, takmičari Crvenog plemena. I koliko vam je žao što vi niste stigli do ovde? Aj ti prva, pošto se za mene zna, daš, kao meni je super i ovde. Šta si se? Meni je top ovde, lepo mi je da gledam. Pa dobro, i meni je super ovde, ali malo bi nam možda bilo bolje da smo tamo. Bilo bi sigurno bolje i zanimljivije, bilo bi lepše, bilo bi onako, da kažem, energičnije, ali dobro, i odavde nije loše pratiti, tako da sigurno ćemo biti uz njih. Uz njih je sada, u finalu su Anja i Denis, oni su se plasirali direktno, već je odabralo Antoniju i Natašu. Da li vas je to iznenadilo? Kako vi gledate na tu ulogu Veća? To znači da su one kalkulacije ipak bile potrebne sve vreme, možda? Pa moje mišljenje, iskreno, da to Veće baš i nije trebalo da bude u sklopu svega toga, jer onda drugi odlučuju o vašoj sudbini i sad je to sve subjektivno. Sad meni se ne sviđa ovaj, ne sviđa mi se ovaj. Ana, tako ti je u životu. Tako ti je u životu, ne samo na Dominikani. Pa jeste, jeste. Meni je bilo interesantno, iskreno, to što su dali predlog da Veće bira. Meni je to bilo jako interesantno i čini mi se, po mom mišljenju, negde jako, mislim, sa moje tačke gledešte, jako i fair, zato što sve vreme se zapravo to i dešavalo, ti međuljudski odnosi, taj moment ko će koga da, ko će sa kim bolje da se slaže i tako dalje. Tako da mislim da je Veće zapravo dobru ulogu odigralo i da je bilo super stvar što je tako. Samo me iskreno iznenadilo, očekivao sam negde da će David biti u finalu. Popili kafu s Aleksom, s Aleksom, pa naravno ste popili s tim, čovjek se zadržao. Pa tako, niko nije stigao s tim da se posveđa. Vidim, niko nije stigao tamo. Ja sam na nekim svadbama duže bio nego što je bio u Survivor. To ti kažem, ja isto verujem na reč, isti slučaj. Dakle, da te skroz razumijem, ali dobro, meni je drago s ono što je ostalo tako. Mislim da bi tako bilo i da sam ostao do kraja. Sigurno da bi imao nekih nesuglasice, ali na kraju mislim da je poenta celog ovog show programa i jedan veliki apel hoću da uputim na sve, da se sve ovo završava, da je sve ovo kratkog daha i da ovo ništa nije nešto što će kao neko iskusan od tih takmičenja i svega, mogu da kažem, zaista to, Survivor pravi počinje nakon Survivora, to sam rekao od prvog dana i to mislim i danas. I zaista bih volio da apelujem malo i na ljude, da obrate pažnju i na komentare i na svašta nešto šta se piše, sve je to lepo i kreativno. Ja sam prvi taj koji voli Twitter i koji prati sve to i sve kreativno moguće kači, ali možda malo obratiti, tačnije ne možda, nego sigurno obratiti malo više pažnje na to. Na, eto kažem, neumesnije neke komentare za pojedine takmičare, pošto to zaista nikome nije prijatno da vidi ni da čuje. Ja sam s tima susreo sa 17 godina i 18 tokom X Faktora, pa mi je sad to negde lagano. Uzeo sam to u svoju korist, aj da kažem, i lepo mi je bilo, ali možda drugi nisu. Sada, Ana, kako ti gledaš kao neko koje, pa negde voli disciplinu zbog posla kojim se bavi, kako ti gledaš na to što sad svako može da ono napiše? Ne znam, kakva je ogrlica ovo, Jani, zašto je Šiško prebacila na tu stranu, one drugu? Mislim, razumeš šta hoće te pitam. Da, da. Pa, što kaže Aleksa, ima mnogo neumesnih komentara. Ali to je danas tako. Tehnologija napredovala, internet napredovao i daje mnogo veliku slobodu ljudima da svako može da napiše šta god hoće. Ali mislim da ljudi treba da gledaju ovako, da sam komentar tog čoveka više govori o tom čoveku koji piše komentare, nego što njegova poruka nešto ima. Tako da moraju ljudi malo da razmisle šta oni govore o sebi time što komentarišu nekog i na koji način komentarišu. A šta ti kažu oni koji te sretnu na ulici, naprimer u tvojom Užicu? Pa iskreno, u Užicu me malo manje ljudi prepoznalo u smislu Survivora nego u Beogradu. Samo te manje njih zaustavilo, vjerujem. Ne, zato što mi je to malo, pa domaće si. Evo, juče sam, na primjer, bila u Somboru na nekom takmičenju i tu stvarno dosta ljudi mi je prišlo. Jao, Ana, dođi da slikamo s tobom i tako to. Ali mogu reći da kogod me sreo uživo, baš nisam imala nikakvo negativno iskustvo. Sve je bilo pozitivno i svi su onako prilazili mi sa osmehom i tako dalje. Znaš kad se nešto, Aleksa, šta gledaš? Da, gledam prvi dan kad smo ubacivali ovo sve. I mnogo me zanima jedna stvar. Ja to hoću da pitam nekad nekoga, a evo situacija sada. Da li sam mogao da uhvatim ceo onaj sanduk i da ga ubacim u čamac? To mi je palo na pamet. Čim smo završili, ja sam rekao, zašto nisam uzeo ovaj ceo sanduk i sve ubacio? Ali vratno je bilo... A
Ali čekaj, zar to nismo još onda pričali da je sanduk bio zakovan? A nije bio zakovan, nije bio zakovan, nebitno. Uglavnom, ovo je bilo prelepo. Znači, nije bio zakovan sanduk. Čini mi se da nije, da, nije bio zakucan, kako god da se kaže. Eto ga, ovo je pitanje za razmišljanje, kako pratite večeras ovaj... Da. Znači, on dalje razmišlja o sanduku. Ana, kako ti pratiš večeras? Šta sam još mogao da ubacim u taj čamac i šta smo još sve mogli da imamo, ali dobro, 7 dana mi je poslužilo sve. Aleksa, gotovo, ovo je bilo prvi dan. Meni za 7 dana je sve bilo dovoljno, tako da sve okej. Kako gledate večeras i pratite? Šta očekujete od tog finala velikog? Pratimo kućama. Pa nemam pojma što očekujemo, da. Pratimo kućama, a očekujemo, ja ne znam šta je očekujem. Ja očekujem iskreno da će biti zabavno, da će biti zanimljivo i volio bih da bude onako neizvesno do samog kraja. Pa i verovatno će i biti. Da, baš bih volio da se desi nešto onako neizvesno. Da, on voli dramu. Obožava, naravno. Obožava dramu. Zašto da ne? Pa drama pravi sve. Da se kidaju živci do kraja. Da kad iskidamo živce večeras u Survivoru, u finalu, šta onda posle toga, dragi Aleksa? Kada puštaš glas? E, to je ono što je najbitnije. To je upravo ono što sam malo pranije pričao, zašto se ne viđemo među danima, zašto se ljudima ne viđemo. Nabio sam se iskreno u stan. Da, da, ali ajde čujem još jedno. Ne, ali stvarno, nabio sam se u stan i dosta komponujem. Iskreno, dosta radim, dosta pišem i trenutno sam završio 4 pesme. Falim još jedne ili dve da bih upotpunio neki, ajde kažem, svoju viziju albuma koji će biti izdat, nadam se, u nekom bar skorijem periodu. Spraćam sa 5 spotova na neki malo drugačiji način, da sad ne odajem ništa, još uvijek sam u pregovorima, ali bit će sve onako potpuno drugačije nego što je bilo kod nas, tačno i ne drugačije, nego potpuno moje. Eto. Ana, takmičenja. Pratili smo te, mislim, gde beša Zlatibor ili tako nešto je bila naša ekipa, možda sam sad pomešao, ali znam da si bila u Blatu. Tara. To je bio Tribalion, da, verovatno. Pa ništa, ja sam se vratila u svoje nestandardno stanje. Počela sam da radim i idem na takmičenja, imam nastupe. Sad znam da sam htio da pitan, žalila se tada da nisi još potpuno u formi? Nakon Survivora bilo, da li si vratila forma, eto to? Pa formu jesam malo vratila, ali mučim muku sa kilogramima. Što gledaš u mene, čovječ? To baš, na Tribalionu sam srela Stefana i baš su imali neki kratak intervju, smo pravili Stefana, pobednika iz prošle sezone, i baš sam ga pitala, rekao, čoveče, da li si ti imao problem kad si se vratio iz Survivora da imaš još veći poriv da jedeš nego pre nego što si otišao? Kaže, da. Jer ako molim te, reci mi, kad će to da prođe? Molim te, reci mi, kao, proći će, samo se strpi, rekao, dobro. Samo se strpi, prošla je i naša emisija, hvala, najlepše večeras, svi od 20:30 budite uz program televizije Nova, finale ovogodišnjeg Survivora.